Zdravo ljudi, evo nas ispred Centra za dekarbonizaciju firme Hydrogen Technologies. Čisto jedan snimak, napravit ćemo brzi test dekarbonizacije sa našom mašinom HCC 5000. Jednog napravit ćemo test izduvnih gasova pre čišćenja jednog Audija A4 2.0 TDI. Napravit ćemo test, znači, pre dekarbonizacije, izduvni gasovi i nakon dekarbonizacije. Čekamo da se ugreje motor, pa ćemo izvršiti merenje. Merenje ćemo vršiti pored nas je ovdje u Ugrinovačkoj u Zemunu tehnički pregled Balkan. Možda ćemo morati malo da čekamo red, ali to je što je. Počinjemo. Evo, vraćamo se da pokrenemo Audi A4. Rekli smo da je motor 2.0 TDI. Sačekali smo jedno 20 minuta da se ugreje motor. Ono što je bitno reći, na ovom motoru zaglavljen je EGR, zato što se uhvatila garež i nije funkcionisao, zato i ova lampica check engine stoji. Da spomenemo da je danas 21.7. Evo, piše i na satu 2008. 12.32. Da kažemo da Audi nismo proveravali dijagnostičkim uređajem, da li nešto nije u redu, da li valja, ne valja. Jednostavno samo smo ga pozajmili ovdje od komšija da uradimo jedan brzinski test izduvnih gasova. Znači, ne znamo u kakvom je stanju, kako ubrizgavaju dizne ili bilo šta drugo. Sad ćemo da ga parkiramo ispred tehničkog pregleda i da sačekamo da se jedan motor završi jedno 5 do 10 minuta, pa ćemo prvi test izduvnih gasova uraditi pre dekarbonizacije motora. Zašto snimamo ovako iz ruke? Ništa namješteno, neka video posebno produkcija, nego jednostavno kao što bi uvek radili i kad testiramo automobile s vremena na vreme, izduvne gasove. Evo, tu smo kod komšija na tehničkom pregledu. Nek motor radi. Tehnički pregled Balkan. Ovaj motocikl da se završi, pa ćemo testirati izduvne gasove. Evo, sad možemo da merimo izduvne gasove. Mašina je za izduvne gasove malo starija, ali je baš dreno sertifikovana. Sad ćemo da uradimo test. Ponavljat ćemo iste postupke, isti broj obrtaja, sličan 6 puta. I tako ćemo ponoviti nakon dekarbonizacije. To je otprilike 4500 obrtaja.
to. Sad ćemo da snimimo šta smo dobili, koji rezultat uprosečen. 2,90. To je M na -1 preračunata vrednost, možete naći na internetu, u stvari to je koncentracija gareži u izdolnoj grani. To je to, pre dekarbonizacije. Sad ga vozimo da ga prebacimo na dekarbonizaciju. Hvala. Da odradimo tretman, postupak pola sata. Još da otvorimo kaubu. Klasičan 2.0 TDI koji se dosta vozi na našim putevima. Da priključimo mašinu. Da uradimo proces dekarbonizacije. Snimamo kad priključimo crevo. Evo, priključili smo Audi da uradimo proces dekarbonizacije od pola sata. Ovdje se vidi da smo priključili crevo na povrat uljnih isparenja, ili kako uglavnom ljudi znaju, Iberlauf. Evo, pokrenut ćemo mašinu da vidite kako to izgleda. Znači, jednostavno odaberemo ovaj motor 2.0 TDI, odaberemo opciju od 1000 do 2000 kubika. Mašina startuje. I polako povećava količinu gasa. Proces traje 33 minuta, odnosno 3 minuta je određeno za podizanje snage na zadate vrednosti, koji je već unapred programiran za motor od 1000 do 2000 kubika. To je naša mašina HCC 5000 za motore do 6000 kubika. Proizvodnja Hydrogen Technologies iz Beograda. Audi 2.0 TDI. Vidjeli ste, izmerili smo izdolne gasove. Motor sasvim normalno radi sada pola sata na roleru. Tu se vidi i vreme. Vidjet ćete i kad stane mašina i pa onda merimo izdolne gasove nakon dekarbonizacije. To je postupak. Ponovo posle 3 minuta da pokažemo snagu i količinu vodonika koji se koristi, vodonika i kiselnika koji se koristi za čišćenje ovog 2.0 motora. Ne znam da li se videlo lepo, ali 568, 570 do 600 litara na čas. Znači za ovaj motor pola sata ubaci mu se oko 300 litara vodonika i kiselnika gasa kako bi se uspješno završila dekarbonizacija. Da se javimo i na negde pola procesa dekarbonizacije, znači prošlo je nekih 15 minuta, 16.
Evo vidi se i na satu, naravno da sad je 1:12, 21.7.2018. Naravno da sam pogrešio, prošli put rekao sam 2008. Nije, nego je 2018. Motor radi normalno na leru. Ostalo još nekih 16 minuta, to se vidi ovdje. Trenutno 580 litara na čas se ubacuje. Vodonike i kiselnika i još 15 minuta pa završen proces. Evo gotova je za pola minuta, minut je gotova dekarbonizacija. Evo vidite na displeju. Sad će mašina sama da ugasi. Prošlo je znači sveukupno 33 minuta. I onda ćemo jednostavno samo da raskačimo crevo, da isturiramo motor malo, kako se to kaže, i da testiramo izduvne gasove. Evo, mašina je završila proces. Sad jednostavno ugasimo motor. I to je to. Sad merimo izduvne gasove. Vratili smo proces, vratili smo crevo za Iberlauf na mesto. Sad ćemo da startujemo motor. Znači evo 13.37, 21.7.2018. Pomerit ćemo ga na parking, jer u međuvremenu je i mušterija stigla. Inače, svima kažemo da je proces dekarbonizacije najpravilniji kada se nakon dekarbonizacije par puta isturira motor i provoza autoputem jedno par kilometara na nekih 3.500 obrtaja i onda lagano nazad i onda mogu i da se mere izduvni gasovi i da se očekuju rezultati. Neki kažu da samo vožnjom pod gasom većim obrtajima mogu da se dobiju efekti. Može vrlo malo, ali onaj sloj gareži koji je koksirao, koji je, da kažem tako, zalepljen za ventile, siceve u cilindru i tako dalje, da jednostavno on ne može da se skine samo vožnjom na otvoreno. Može malo sveže gareži da se skine i to je sve. Sad ćemo da ga isturiramo par puta. Turiramo motor par puta. Držimo ga na 3.500 obrtaja. Pomerit ćemo ga i čekamo da se oslobodi tehnički pregled pa da testiramo izduvne gasove, da vidimo šta smo dobili nakon dekarbonizacije. Evo, morali smo bili snimak da prekinemo jer nam je došla mušterija sa Mazdom,
sad ćemo da... Znači, prošlo je možda 10-ak minuta. Turirali smo motor, ali nismo ga vozili na otvorenom, znači s obzirom da se tehnički zatvara za 15 minuta. Ona vrijednost od 2,90 što je pokazana pre dekarbonizacije je jako velika, maltene na gornjoj granici da se uopšte prođe tehnički pregled. Zato ćemo sad autom da uđemo napred, a da izduvna grana bude okrenuta ka spolja zbog izduvnih gasova. Evo sad ćemo da merimo. Da vidimo koji rezultat će biti. Evo 13.48, 21.7.2018. Može, Ratko. Može. Pokušat ćemo da ponovimo broj obrtaja. Ajde. Kao prvi put. Možeš. Ajde. Ali napravit ćemo i snimak kad ga izvezemo malo u ponedeljak. Ponovo da izmerimo izduvne gasove. Ovo je malo manje bilo, 4000 obrtaja. Ali razlika je ogromna. 0,66. Pa računajte koliko je to procenata i mi ćemo da izračunamo, hvala. A možemo i danas je subota, možemo da izračunamo, odnosno pardon, u ponedeljak da ga izvezemo malo i poslije 2 dana vožnje jednostavno da vidimo koji su rezultati. To ćemo i uraditi, ali sad ćemo već pustiti snimak. Subota je. Zašto je ovo jako bitno, to moram da objasnim i zašto pre svega gledamo izduvne gasove. Izduvni gasovi su pokazatelj kod svakog motora, bilo da je benzinski, bilo da je dizel. Agregat, pokazatelj stanja motora. Znači kakvo je ubrizgavanje, smeša goriva i vazduha, kvalitet sagorevanja goriva. Kad je komora za sagorevanje puna gareži, znači kad je garež na ventilima, sicevima, čelu klipa, stubline, na dizni, svećici, sve ono što je u kompresivnom prostoru, mnogo je loše sagorevanje ili lošije sagorevanje goriva nego što je bilo. Iz tog razloga, kad se prvi put meri, dobijate trenutno stanje motora. Ovaj motor je recimo prešao, ja ne vidim ovdje kilometražu, ali po stanju sigurno preko 300.000 km. Kad uradite dekarbonizaciju i očistite komoru za sagorevanje, jednostavno dobijate bolju sliku sagorevanja, a to se odmah se vidi na izduvnim gasovima. Znači imali smo 2,91 čini mi se, sad je uprosječena vrednost 0,66, ogromna razlika koja direktno utiče na snagu, obrtni moment, jer dobijate više energije iz goriva, a manje ostataka, lepše sagorevanje, bolje sagorevanje. Automatski to utiče i na potrošnju goriva, mirnoću rada motora, prljanje svih elemenata kao što su EGR, DPF, katalizator, turbina i ostalo dizne. To je to, dekarbonizacija motora sa velikom količinom vodonika. Ovaj motor je čišćen
sa 600 do 700 litara na sat vremena, proces je trajao pola sata. To je to. Evo datum, Audi 21.7.2018. 1.52. To je to, Audi 2.0 TDI. Dekarbonizacija motora. Za sad je to, iz ruke. Možda sam imao neke greške, ali razumjet ćete. Ćao.